Pratite predizborna sučeljavanja na južnim vestima. Vanredni parlamentarni i lokalni izbori biće održani 17. decembra, a predizborna kampanja je u punom jeku. O programima političkih stranaka koje učestvuju na izborima danas govorimo sa predstavnicima dve koalicije, dve različite koalicije. Sa nama je tu medicinska sestra iz Niša i potpredsednica izvršnog odbora Novog DSS-a, gospođa Slađana Miletić. I vi ste najbolje rangirana južnjakinja koalicije NADA. Tako. Dobar dan i dobrodošli. Dobro večer, hvala vam na pozivu. Sa nama je i potpredsjednik SDS-a i odbornik koalicije Niš moj grad u Niškoj skupštini, gospodin Miodrag Stanković. Vi ste također najbolje rangirani kandidat sa juga Srbije koalicije Dosta je bilo, Socijaldemokratska stranka i Otete bebe. Dobrodošli i hvala što ste ovde. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo da krenemo sa vašim programima i tu ćete imati više vremena da govorite o programima vaših koalicija. Koje su to najznačajnije tačke vaših programa i kako će sve to uticati na jug Srbije? Evo, krenut ćemo od vas, gospođo Miletić. Hvala. Ja bih prvo rekla šta je naš najveći motiv i zašto se radujemo izborima i zašto se nadamo nečemu drugom. Da bismo bilo koji program mogli da sprovedemo onako kako smo ga zamislili i osmislili, mi prvo moramo da skinemo ovu vlast. Ne možemo da delujemo drugačije ukoliko neke stvari koje se dešavaju ne sprečimo, ne zaustavimo i stavimo stvari u red onako kako treba. Mi smo izbore tražili i očekivali još nakon priznavanja francusko-nemačkog sporazuma. Naša koalicija i još neke stranke desnice su tražili izbore još februara meseca. Smatrali smo da je priznanje francusko-nemačkog sporazuma nedozvoljeno i da je izborna volja birača time zloupotrebljena, jer je pre prošlih izbora bilo reči da se Kosovo nikada neće priznati niti prihvatiti takav sporazum. Došli su izbori par meseci kasnije i evo sada mi zaista radimo na tome da ljudima koji jedini mogu da budu naši saveznici i jedini da odluče o tome šta će biti dalje, da ih ubedimo u ono što radimo i kakve su naše namere i da ih ubedimo da ćemo ispoštovati ono što predizborno obećamo. Znači, vaš glavni, taj da kažemo, cilj jeste, odnosno vi ste protiv francusko-nemačkog sporazuma. Protiv prihvatanja, naravno, i smatramo da ukoliko ova vlast ostane, da će to verovatno biti u potpunosti prihvaćeno, pretpostavljamo, i to ne smemo prihvatiti. To nikako ne smemo prihvatiti. Mi smatramo da svako dete u Srbiji po rođenju zna da je Kosovo srce Srbije i da je to naša kolevka i mi smo zaista protiv priznavanja i otcepljenja bilo koga dela naše zemlje. Naravno, nije nama Kosovo nam je bitno i to je nešto o čemu ne treba ni pričati. Smatramo da je to nešto što ne sme da se desi. Imamo program i najviše smo bazirani na decentralizaciju naše zemlje. A to je nama Nišlijama jako bitno. Kako biste uradili to? Što se tiče decentralizacije, mi smatramo da trebamo da i politički i finansijski napravimo decentralizaciju zemlje, da se novac slije više po dubini naše zemlje, ali da se time i naravno veća odgovornost lokalnih samouprava napravi, onda bi svaki čovek, svaka lokalna uprava imala jako veliku obavezu da osmisli šta bi s tim novcem i šta je najpotrebnije našem gradu ili našoj lokalnoj zajednici. Smatramo da je to jedino pravo rešenje i da jedino tako može na čitavoj teritoriji Srbije svako da živi u istim uslovima. Previše je centralizovano, previše centrala ili Beograd odlučuju o tome šta ćemo mi na jugu da radimo, a mi dobijemo situaciju da smo devastirani, da smo diskriminisani u neku ruku
i da su od 19 opština koje su devastirane 16 sa juga. Znači, to je nešto što nikako ne sme da se dopusti. Osim decentralizacije koja bi pre svega južnjacima značila da imamo naš život u naše ruke, naš grad u naše ruke i da radimo ono što je nama najneophodnije, mi smatramo da treba da industriju u našoj zemlji pokrenemo, da ne bude davanje ovolikog novca stranim investitorima, već samo našim ljudima koji žele da pokrenu neki biznis i da krenu u neku, u neku proizvodnju. Po nama je poljoprivreda najznačajnija i mi smo zemlja koja je zaista bogata time, zemlje koje imaju mnogo manje obradivog zemljišta, mnogo lepše žive i mnogo veći standard imaju zahvaljujući baš poljoprivredi, bacili bismo akcenat, pogotovo mi sa juga smo zaista veliki proizvođači i to je naša nekako prva stvar koju radimo u procentima najviše. Mi bismo da se poljoprivreda maksimalno subvencioniše i da te, ti poljoprivredni proizvodi kasnije idu u preradu i da mi prehrambenu industriju pre svega forsiramo. To je što se tiče industrije, osim namenske industrije, gde je zaista jako bitno i za odbranu zemlje i zbog finansija koje se ulivaju u zemlju, ali poljoprivreda je nešto na što bismo dali akcenat svakako. A kakav je vaš program, vaše koalicije? Ovako, pre svega, na početku da pozdravim sve vaše gledalce. Koalicija Dosta je bilo, Socijaldemokratske stranke i Otete bebe. Ima jasan plan, jasan program, pre svega se bazira na onom običnom čoveku i na problemima onog običnog čoveka. Ono što je važno na samom početku, obzirom da pričamo o programu, konstatovati određene stvari. To jeste da danas mi živimo u jednoj potpuno u jednoj zemlji gde ne postoji jasna granica između zakonodavne, sudske i izvršne vlasti, gde smo praktično na, to vam je neka vrsta predpolitičkog doba, autokratsko jedno vreme, gde sve zavisi od jednog čoveka i praktično smo na korak do diktature. Dakle, u jednom takvom sistemu prosto ništa ne funkcioniše. Znači, apsolutno ništa. Znači, ljudi su potpuno nezadovoljni, njima se plasiraju priče, nema slobode medije, njima se plasira jedna priča, neke bajke, dakle, preko režimskih medija, ljudi su potpuno zbunjeni, u potpunoj konfuziji, ti koji nemaju, dakle, mogućnost da se informišu preko interneta kako bi čitali nezavisne medije ili kako bi gledali neke kanale i neke nezavisne televizije. Dakle, suština programa, dakle, koalicije Dosta je bilo, Socijaldemokratske stranke i Pokreta Otete bebe, jeste pre svega da promenimo sistem u Srbiji. A kako ćemo promeniti sistem? Tako što ćemo promeniti izborni sistem, tako što će ljudi znati za koga će glasati, tako što ovaj sistem, dakle, gde mi imamo izborne liste, gde apsolutno ljudi ne znaju za koga glasaju, gde na jednoj strani imamo Aleksandra Vučića, na drugoj strani imamo neke druge lidere, Ivicu Dačića i tako dalje. Evo, zašto ovde sa nama u studiju, na primjer, nije predstavnik Srpske napredne stranke? Da vidimo ko je taj predstavnik Srpske napredne stranke koji će sutra... Oni nisu pristali ovaj. U redu, ali mi njih nemamo. Dakle, mi koji dolazimo iz opozicije, prevashodno mi smo 11 godina opozicione organizacije i mi svi znamo apsolutno šta je ono što fali našim sugrađanima jer smo svakodnevno sa njima na terenu. Šta kažu ovde u Nišu? Samo da završimo ovi što se tiče. Znači, što se tiče fransko-nemačkog plana, on je potpuno neprihvatljiv za našu koaliciju. Dakle, koalicija Dosta je bilo, Socijaldemokratske stranke i Otete bebe se protivi tom planu. Pre svega, ako ćemo da se vratimo u neku prošlost, Boris Tadić je 2012. godine izgubio izbore zato što nije hteo da prihvati uslove Angele Merkel koje su tada date. Nije hteo čovjek da prihvati uslove. Na kraju krajeva nije dobio tu podršku koja mu je bila očigledno neophodna kako bi pobedio u tom drugom krugu i mi smo dobili jednu vlast koja je praktično obećala da će sve ono što nije urađeno za vreme vlasti Borisa Tadića biti rešeno. I evo, to se zapravo dešava. Svakog dana mi imamo sve više i više, dakle, nezadovoljnih ljudi
na Kosovu i Metohiji. Sve vreme mi imamo praktično predavanje tog našeg dela zemlje na neki način. Dakle, za sada još uvek nema zvaničnog priznanja, međutim, evo vidimo da se uvodi tablica na Kosovu, tako da sve ono što kažem je potpuno milazene, nezamislivo, u ono vreme sada se dešava. Mi smatramo da je ključni problem tu, pre svega, tu su ključni problem bili pregovori, znači nije se na pravi adekvatan način ušlo u pregovore i evo, mi zato smo sada u takvom jednom problemu. Što se tiče promene sistema, već sam rekao, izborni sistem mora da se menja, da se zna za koga se glasa. Srbija bez korupcije. Za nas je korupcija izdaja zemlje i to je naš, ono na čemu se bazira, dakle, takođe plan naše koalicije. Srbija bez organizovanog kriminala. Takođe se sećate vremena, znači kada su bili hapšeni najveći tajkuni u našoj zemlji i znamo kada je to bilo hapšeno, onda smo imali razne najave dolaskom ovih na vlast. I nakon toga, naravno, ti tajkuni koji su čak neki hapšeni, oni su posle toga oslobađeni i tako dalje. Bezbednost svih građana jeste imperativ i to je ono što definitivno fali našoj zemlji i to je ono što takođe mora da bude prioritet. Ekonomske reforme za viši standard naših građana su nešto na čemu koalicija Dobro jutro Srbijo, znači o čemu vodi računa i na šta bazira program. To su ozbiljne reforme, ekonomske reforme, jer ukoliko uzmete u obzir koliko je trenutno zaduženje naše zemlje i vratite nekih 11 godina unazad, vi ćete vidjeti da sva ova davanja koja država ima pre svega i koja su upućena i penzionerima i deci i tako dalje, jesu pare, naše pare, dakle, gde mi praktično zadužujemo zemlju i na taj način se dodvoravamo građanima. Mi te pare nemamo jer je naš budžet jako siromašan, kako na nivou države, tako i na nivou lokalnih samouprava. I to je ono što mora da se menja. Znači, mi imamo jednu potpuno autokratsku vlast koja je zatvorila sve medije, napravila takav sistem, znači, gde jedna firma sprovodi tendere bukvalno po svim lokalnim samoupravama na nivou Srbije i mi dok ne promenimo taj sistem i dok bukvalno iz korena neke stvari ne promenimo, nama ne može biti bolje. Mislim, to je da i zato ljudi odlaze. Znači, oni koji jednostavno prestanu da se bore, oni kažu mi ovde nema šta da tražimo, Srbije nije mesto gde ja želim da živim i oni nam odlaze van zemlje. Znači, to je suština i to je pre svega, ja mislim, ono na čemu treba da bude fokus. Država da brine o svojim građanima, u ovom trenutku država na pravi način ne brine o svojim građanima, jer kažem opet, to dodvoravanje će neko morati da plati. Dobro, pitala sam vas maločas kakva je situacija u Nišu, pošto ste rekli da ste razgovarali sa građanima, kako su oni zadovoljni životom ili su nezadovoljni? Što se tiče Niša, pa evo, sama činjenica da mi nemamo lokalni izbor u Nišu vam govori kakva je situacija u Nišu. Znači, oni nisu smeli da raspišu izbori, iako smo mi, odbornici u Skupštini grada, opozicioni odbornici, sve vreme zagovarali da imamo izbore, znači zasebne izbore, da imamo lokalne izbore, gde ćemo bar na taj način moći da imamo jednu kampanju koja je koliko toliko ravnopravna. Međutim, kažem, imajući u vidu da oni nisu iskoristili ovu priliku da spoje lokalne izbore sa republičkim, govori da je u Nišu katastrofalna situacija, da po svim merenjima aktuelna vlast, dakle i aktuelni koalicioni partneri njihovi jako loše stoje i da će, znači, tamo negde na proleće opozicija odneti dovoljan broj glasova kako bi mogla zajedno da formira jednu većinu. Dakle, mi se zalažemo generalno za saradnju sa svim opozicionim organizacijama, pre svega kada je Niš u pitanju, Niš mora da nam bude na prvom mestu. I ja mislim da je ovo jedna velika šansa bar za naše sugrađane. Jer, kažem, bit će teško na republičkom nivou, bit će teško pobediti trenutnu vlast, jer mi nemamo ravnopravne uslove za izlazak na izbore. Mi nemamo i nikada ih nismo ni imali, ali kažem, nećemo da se žalimo, idemo na ove izbore, koalicija u zbiru, imajući u vidu rezultate sa prošlih izbora, imala negde oko 5%, koalicija Dobro jutro Srbijo,
svakim danom sve više rasti i to pokazuju neke istraživanja u koje smo imali uvid, tako da može da dostigne dvocifreni rezultat, ali kažem, vidjet ćemo na kraju kako će to da se završi. Ono što je važno da opozicija generalno dobije većinu i da se smeni ovaj režim. Zato kažem, jako je važno da naši sugrađani u što većem broju izađu na izbori da zaokruže, da li će zaokružiti koaliciju Dobro jutro Srbiju ili će zaokružiti Nadu ili će zaokružiti neku drugu opozicionu grupaciju. Jako je važno izaći na izbore. Ja ovde predstavljam koaliciju Dobro jutro Srbije i naravno da na taj način želim i da prezentiram naš program i da pozovem birače da daju poverenje našoj koaliciji, pre svega jer ovde imamo ljude koji znaju kako se vodi država. Sa jedne strane imamo Borisa Tadića, zbog koga sam i prihvatio, mislim da budem iskren, ja sam se dugo razmišljao da li da prihvatim kandidaturu za narodnog poslanika, prihvatio sam na njegov poziv, jer je čovjek bio u dva mandata predsjednik Srbije, ima ogromno znanje i nije se obrukao. Mislim, čovjek koji nije, ako odete kod njega, vidjet ćete gde on živi. Mislim, živi kao jedan običan čovjek, osim one biblioteke, ja mislim, koja je iza njega, dakle, kada daje neke svoje izjave, on nema tih para i nema čega da mu neko zameri. A vidjet ćemo kad napravimo crtu sa ovima iz vlasti, kada oni odu sa vlasti, kolika je njihova imovina. I to je, pre svega, kažem, jedna važna stvar. U ovoj koaliciji se nalaze, pre svega, pošteni ljudi i ljudi koji znaju da rade posao. Što se tiče Saše Radulovića, to je čovjek koji je jako kratko vrijeme bio ministar privrede, za to vrijeme je pokrenuo razne reforme. Ja lično sam i tada kao odbornik Skupštine grada neke stvari pokretao i složio se sa njim oko nekih stvari, a to je transparentnost. Smatram da jedna providna vlast, transparentna vlast treba da bude u Srbiji. Da u svakom trenutku znamo na koji način se troši naš novac. Ali kažem, to danas nije slučaj i to moramo da menjamo. U redu, sad ću vas preći ćemo sada na gospođu Miletić. Vi ste na predizbornoj tribini rekli da jug Srbije uspavan u siromaštvu. Koji je to segment siromaštva? Ste bukvalno mislili da kažemo na plate i to, ili siromaštvo na primjer i u obrazovanju? I u entuzijazmu, i u duhu, i u moralu. Znači, ja sam posljednjih meseci puno prolazila, izišla iz grada u grad, obilazila ljude, ne samo u Nišu, nego na čitavom jugoistoku Srbije. I baš sam bila razočarana i malo sam bila i zabrinuta. Svi su konstatovali da se jako teško živi, da i pored svih povećanja plata oni žive još teže i još neizvesnije kako će sljedećeg mjeseca isterati mjesec. A opet s druge strane, imam utisak da imaju mnogo manje motiva i entuzijazma da nešto pokrenu. Međutim, ja znam da naš narod nije neko ko će trpeti večno i nije neko ko nema taj gen borbe u sebi. I ja se zaista nadam da će u jednom trenutku, a taj trenutak je jako blizu, taj trenutak može biti i 17. decembar, da pita prvo sam sebe da li treba ovako da nastavi da živi u borbi sa samim sobom, u borbi sa svojim finansijama ili u borbi šta će biti sutra, ili će da krene na izbore i da pokuša da promeni ovo što nas je sada snašlo i da da šansu nekom drugom možda za neke eventualno bolje uslove života. Znači, siromašni smo ne samo finansijski. Nedostaje odgovornost. Zakon nije isti za sve ljude. Nemamo svi uslova da se zaposlimo u skladu sa svojom školom. Znači, svedoci smo toga da ukoliko nismo članovi određene partije sa vlasti, mnogo je teže ili nemoguće zaposliti se. Tako da ljudi zaista žive u jednom haotičnom stanju i naš program o kome sam pričala ni ne može da se sprovede odmah u prvoj fazi. Prvo mora da se zaustavi ova korupcija koja je zaista prisutna svuda oko nas. Nakon toga partokratija, to mora da stane. Ne može da država
bude ispod nivoa stranke i ne možemo imati stranačku vojsku, moramo imati državnu vojsku. Naš predsjednik i naša koalicija ima zaista jedan plan i nešto što treba realizovati kako da se oslobodimo te partokratije. Mislim da je to u stvari gorući problem sada, što se delimo na članove i nečlanove i što nikako ne može biti dobro ni za koga od nas. Tako da taj izborni sistem koji propagiramo, koji treba da se promeni, će smanjiti uticaj stranaka na ljude. Neće moći stranke da budu njihovi vladari. Njihovi vladari će biti glasači i narod koji ih je izglasao. I zato smatramo da treba da se glasa na ime i prezime i da iz svakog dela zemlje s razmerno broju stanovništva ili kako god se to proračuna bude određeni čovek koji će zastupati interese tog dela zemlje i tih ljudi koji su ga izglasili. Kako vam se čini sada predizborna kampanja? Ja sam videla da je Agencija za sprečavanje korupcije već donela određena rešenja koja su protiv SNS-a da su vršili određene aktivnosti koje nisu izborna kampanja. To je bilo i na prošlogodišnjim izborima, ima dosta takvih odluka Agencije. Kako vam se čini ta predizborna trka? Jel postoji tu fer igrači? Pa, svedoci smo svi da toga ne postoji. Evo, videli smo sada i situaciju sa call centrima. Call center, predsjednik koji treba da bude predsjednik svih građana, forsira jednu grupaciju ljudi. Prvo, to nije fair. Znači, predsjednik Vučić je predsjednik svih nas i on može reći svoje mišljenje, ali nikako ne bi smeo da bude i onoliko da bude upućen samo na jednu instituciju, slobodno mogu reći instituciju koja se zove SNS. To zaista nije fair. Nije fair ni što jedina televizija koju imamo, ne jedina, ali jedna od vodećih lokalnih TV Belami, ni jednom našem opozicionom lideru ili bilo kome od nas nije dozvolio pristup. Mi ne možemo da iznesemo naše stavove. Da li je fair da se čuje samo njihova reč? Naravno da nije. Ima tu sijaset nepravilnosti. Međutim, znate kako, mi smo u početku, ja bar sam u početku negodovala zbog svega toga, ukazivala na to šta nije fair i šta jeste konkretno loše u kampanjama. Međutim, svedoci smo da niko niti je kažnjen, niti je to nešto promenjeno. Tako da mi moramo da vodimo našu borbu onako kako možemo i kako se snađemo, a ja sam sigurna da ljudi već vide mnogo što recimo nisu videli i nisu shvatali za vreme prošlih izbora. Tako da se ja nadam i pored svih teškoća da ćemo naći saveznike u našim ljudima. Kako je vaše mišljenje? Mislim, Tamara, ono što je ključna stvar jeste da će ova vlast vrlo brzo izgubiti poverenje građana, pre svega jer narod dobro zna, mislim, kad otvori svoj frižider koliko hrane ima u njemu, dobro zna kad mu dođu računi, da li su računi sada takvi da oni mogu svoje plate to da plate ili od penzije. Oni dobro znaju, dakle, i kad im dostignu porezi, o kojima ja često govorim, da mi imamo porez na imovinu koji u odnosu na ono ranije vreme, tamo još 2014. i 15. godine, skočio za 300%, pa onda stepenasto se povećava iz godinu u godinu, tako da ova vlast živi na grbači naroda. Kažem, nažalost, na grbači naroda živi i živi na kontu toga što uzima od naroda. Vi vidite koliko akcizu mi plaćamo na gorivo. Kad odete do Makedonije, na primjer, vi vidite da je gorivo jeftinije i to značajno u odnosu na Srbiju. Znači, kod nas je sve najskuplje, kao da živimo u Parizu ili da živimo, ne znam, u Amsterdamu, a kada pogledate plate i penzije, znači, su očajno male. Znači, ono što također želim da istaknem, što moramo da menjamo, dakle, to su ovi zaposleni koji rade u stranim privatnim kompanijama, vi znate da sam ja stalno ukazivao na tako nešto. Imali smo slučaj, na primjer, u Leskovcu, gde je fabrika u Leskovcu došla, džinsi, 2011. godine i onda je pre
skoro otišla dakle, iz Srbije i praktično su negde oko 700 ljudi ostalo bez posla. Zatim imamo stalne situacije gde, na primjer, država uopšte ne brine o tim radnicima, gde lokalne samouprave, pa i grad Niš, uopšte je potpuno nezainteresovan uopšte za te ljude koji rade tamo, gde ljudi praktično rade u nemogućim uslovima i stalno se žali i niko ih ne čuje. Dakle, mi mora da resetujemo kompletno sistem, mora onaj radnik da bude u fokusu, mora onaj običan čovjek da bude u fokusu. I to kada ste pričali i pitali šta je ono što se tiče socijale. Nažalost, mi smo zemlja socijale, mi smo grad socijale. Dakle, ogroman broj ljudi, čak, evo, uzet ću primjer Niš, znači čak oko 40.000 Nišija svake godine svrati do Centra za socijalni rad kako bi napisao određeni zahtev. Dakle, to je jedno očajno stanje. I kažem, nama su neophodne hitne reforme. I neophodna... Ja sam vas pitala pre svega o predizbornoj kampanji, da li mislite da je fair? Ma naravno da nije fair, mislim, nema fair kampanje sa njima, mislim, mi smo navikli već na to punih 11 godina, to nije problem. Ali vam kažem da će generalno građani i bez obzira na tu ne fair kampanju, da ja mislim, oštro odgovore i da masovno izađu na izbore, bar se nadam, i da jedino na taj način mi možemo njih da pobedimo. Mislim, kako drugačije? Ne vidim drugi način. Znači, zato je važno da svi ljudi izađu 17. i da zaokruže nekog od opozicijne koalicije. Inače, će oni dalje ostati na vlasti i onda sve ovo što pričamo je džaba. Znači, ako je ljudima dobro, znači, nakon 11 godina ovo, ja zaista imam princip da vlast treba da se smenjuje na 4 godine. I svima će da bude dobro. Biće bolje i građanima će biti najbolje. Ali čak i opoziciji i ovim iz vlasti biće dobro. Zato što je to mogućnost da se pročisti, dakle, bukvalno i organizaciji, da se ceo sistem pročisti, a generalno će veća kontrola biti i građanima će biti bolje. Ovako vi imate jednu vlast koja traje 11 godina, sa tendencijom i željom da traje još 4 godine. A generalno mi stojimo u mestu sve vreme, mislim, kako možemo, mislim, nama život ide. Dakle, nama godine idu. Ja sam pre 11 godina, mislim, bio mnogo mlađi, sad sam već dosta stariji. Dakle, ima ljudi, srećemo tu i pričamo i kaže, ja sam usedeo, znači, od kako su ovi na vlasti. To je zaista istina. Zato je važno da ljudi, pre svega, pogledaju svoje novčanike, da pogledaju svoje frižidere i da, ukoliko su nezadovoljni, izađu i glasaju. Znači, protiv ove vlasti. Ukoliko su zadovoljni, neka glasaju za vlast. Ja mislim da ukoliko svi građani Srbije izađu na izbore i daju neki svoj sud, ova vlast će otići. Ukoliko oni ostanu kući i kažu neka neko drugi odluči o meni ili mene to ne zanima ili ja nemam koga da glasam, onda će nažalost ovi ostati na vlasti. Kažem, do nas je, dakle zato je važno 17. decembra izaći na izbore i zaokružiti, kažem, po mogućstvu koaliciju Dosta je bilo za socijaldemokratske stranke i OTTBB pre svega, jer mi ovde imamo i čoveka ko može biti predsjednik države, koji se dokazao i pokazao, ja mislim, kao odličan predsjednik države, i čoveka koji može biti premijer, to je Saša Radulović. To su već i podeljena mišljenja, ali dobro, ko je za koju stranku kada govorite o... lideru. Neko bi rekao, pošto je i kampanja protiv opozicije, kako se živelo 2012. i tako dalje. Vi ste pomenuli koliko je sada SNS na vlasti. Je toliko u parlamentu Narodne skupštine Republike Srbije i deficit južnjaka, odnosno predstavnika juga Srbije. Prošli saziv je 23 predstavnika sa juga Srbije. Šta očekujete sada i da li biste, ovo je pitanje za vas, gospođo Miletić, ukoliko uđete u parlament, koje su to tri reči kako ćete braniti i kako ćete doprineti jugu Srbije? Borba da na svakom metru kvadratnom ove zemlje svima imaju ista prava i iste uslove života. Borba za jug po svaku cenu, jer je i statistički diskriminisan deo naše zemlje. Naravno, moja stranka i ljudi u njoj su saglasni sa svim
i pozicijama u kojima se jug sada nalazi i oni su takođe dali svoj doprinos i daće da uspemo u borbi vezano za jug Srbije, pored svih ostalih, naravno, problema. Ono što mi nudimo i tražimo su prvo tradicionalne vrednosti. Tradicionalne vrednosti Srbije po kojima je Srbija nekad i bila prepoznata. To smo izgubili. Izgubili smo moralne vrednosti, tradicionalne vrednosti. To mora da se vrati nazad. Decentralizacija sigurno. To je jedini put da sva deca u Srbiji dobiju besplatne udžbenike, a ne samo neko gore gde im je najveća plata, a najviše benefita dobijaju od države. I da svi ljudi u Srbiji budu jednako sagledani. Moramo da vratimo odgovornost u društvu. Ovde nema odgovornosti. Pa u skladu sa tim i sa našim prethodnim poslanicima sa juga, jesu oni bili prisutni, ali rekla bih nedovoljno duhom, nedovoljno borbom koja bi trebala da se nađe gore kako bismo uspeli da se izborimo za ono što nam treba na jugu. Ja se nadam da će sada biti i veći broj naših poslanika i znam ljude iz opozicije, mislim da imaju želju i motivaciju da se bore. Tako da se nadam da će biti to mnogo, mnogo kvalitetnije, da neće biti ono ode iz Niša pa zaboravi odakle je došao. Zaboravi na Niš. Tako je. Gospodine Stankoviću, vaš lider Boris Tadić je rekao bit ćemo najveće iznenađenje 17. decembra. Da, pa ja sam rekao da generalno ova koalicija je malo čudna, mislim, u svakom slučaju mi imamo, mislim, to su ljudi koji generalno, Saša Radulović je dosta zamerao Borisu Tadiću određene stvari, kada ga je bolje upoznao i kada su počeli da razgovaraju, on je zapravo video da tu postoje mnoge sličnosti, znači između njih, tako da je jako zanimljiva koalicija i ona ima taj neki svakodnevni rast. Biće najveće iznenađenje, verovatno niko ne očekuje, mislim, nije očekivao kada se ona formirala, ali kako ide vreme, znači, to deluje sve bolje i bolje. Mislim da je to rekao zbog rezultata, kako će biti rezultati. Evo, hipotetički, šta biste vi uradili za jug Srbije, ako budete predstavnik u parlamentu? Pa ja, ako budem predstavnik u parlamentu, naši sugrađani dobro znaju šta je radi. Znači, ja sam svakog dana na terenu, pune 4 godine, na svaki poziv se odazivam 24 sati, a bukvalno mogu da me nađu svako doba dana i noći i tu sam da apsolutno zastupam sve njihove interese. Ja sam rekao na početku izmena izbornog sistema, decentralizacija Srbije u pravom smislu te reči i finansijska decentralizacija i u svakom smislu je nešto što jeste neophodno našoj zemlji i to je ono zašto ću ja svakako da se zalažem, ali ono što opet vraćam fokus, mi smo zaboravili onog običnog čoveka, na primjer, koji živi u selu Ostrovica ili onog čoveka koji živi negde u Zaplanju, u Gadžinom Hanu, ili zaboravili smo, kada kažem mi kao država, onog čoveka koji živi u Surdulici. Ja ću svima njima da se bavim, znači bit ću apsolutno dostupan svima i na taj način ja mislim da ćemo uspeti da podignemo taj glas juga. Dobro je da što veći broj poslanika bude iz Niša, ja se radujem tome i nadam se da će tako nešto i da se dogodi, ali kažem, nadam se ne samo da ćemo imati poslanike, već da ćemo biti u prilici da menjamo ovu državnu vlast, jer tu je fokus. Ja mislim da će vrlo brzo doći na dnevni red lokalni izbor u Nišu i da ćemo smeniti, dakle, ovu lokalnu vlast. Ali i podjednako je važno da promenimo i državnu vlast, jer bez toga nećemo mnoge stvari uraditi. I zato je važno da naši gledaoci znaju zašto je važno da sada na ovim republičkim izborima izađu na izbore i da glasaju protiv ove vlasti. Jer mnoge stvari se odlučuju na državnom nivou. Prosto naši ljudi nisu na pravi način informisani jer imamo potpuno zatvorene medije. I to je ono što mora se menjati. Znači, kompletan sistem ćemo promeniti, jer kažem opet, rekao sam vam zbog čega sam i prihvatio moju kandidaturu, druga stvar zato što sam video da na ovoj listi postoje ljudi koji znaju na koji način se vodi država. Ja apsolutno znam na koji način se vodi treba da se vodi ovaj grad, jer znam ovaj sistem, znači bukvalno i bavim se njime dugo godina, ali što se tiče državnog nivoa, jako mi je bilo važno sa kim mogu da sarađujem i da li tu postoji kapacitet ljudi da ja mogu da sarađujem sa njima. Ja sam video da da,
I zato kažem, jako je važno da ljudi izađu i da prosto dobro jutro Srbije. Samo kratko, jel očekujete dobre rezultate za opoziciju? Pa ja generalno očekujem dobre, mnogo bolje rezultate nego što su bili. Da li očekujem sada pobedu na ovim republičkim izborima, kažem, nisam zadovoljan generalno kako cela opozicija vodi kampanju, mislim da budem iskren, mislim da to treba da bude mnogo jače, mnogo bolje, da se ide od vrata na vrata i da se bukvalno razgovara sa svakim građaninom. Mislim da je opozicija na neki način nespremno tražila izbore, a zapravo nije bila spremna da izađe bukvalno na svim izborima. Vlast je to iskoristila, pa je uz republičke izbore raspisala izbore u 60-ak ili 70 lokalnih samouprava. Tu se vidi da nema svuda izbornih listi i tako dalje, ali kažem, to je nešto što radi ova vlast. Znači, ova vlast će uvek uraditi ono što njoj odgovara, ne ono što je u interesu naših sugrađana. Ali kažem opet, da ne brine to naše sugrađane, i one koji žive u Trgovištu, i one koji žive u Vlasotincu, i one koji živi, ne znam, u Pančevu, sve će se promeniti, dakle, onog trenutka kada se smeni ova vlast. Promenit ćemo kompletno sistem, oslobodit ćemo medije, oslobodit ćemo, napravit ćemo te ravnopravne uslove, da svako ko želi da se kandiduje može, promenit ćemo sistem, da se ljudi biraju na ime i prezime. Ja mislim da je to ključna stvar i da nema više, evo sada, lepo je gospođa Miletić rekla, mi imamo jednog čoveka, mi ga imamo na listi, mislim, on treba da bude predsjednik svih građana Srbije, on forsira jednu listu, koristi svoju medijsku prepoznatljivost i medijsko eksponiranje, na taj način doprinosi glasovima te liste. Međutim, naši sugrađani treba da znaju da se taj čovjek ne nalazi na listi. Nema ga na listi. Oni treba dobro da se raspituju ko je taj predstavnik njihov, ko će njihove interese da zastupa u republičkom parlamentu. E, i da se na taj način odrede da li će glasati za tu republičku listu ili ne. Znači, to je suština i to je fokus. Zato kažem, promenit ćemo sistem, decentralizovat ćemo Srbiju, omogućemo ravnomjerni regionalni razvoj i naravno investicije, privreda, jačanje domaće privrede je nešto što mora da bude fokus. To ste, mislim, pomenuli ste kad ste pričali o programu. Samo bih i vas kratko pitala, jel očekujete pobedu ili dobre rezultate opozicije na izborima? Iskreno, pobedu svako od nas ne može da očekuje. Lično smatram da niko od nas ne može da osvoji da bude vlast, ali se nadam da će svest u ljudima proraditi i da će nakon izbora, jer mislim da ćemo imati većinu, nadam se većini, da će čitava opozicija, ukoliko se bude usaglasila, dogovorila, možda i moći da sruši ovu vlast. Na Republici možda i moći, u Beogradu sam skoro sigurna, a za Niš uopšte ne želim da stavim kao upitno. Mislim da će naši ljudi dati sve od sebe da do toga dođe kad budu lokalni izbori. Ono što želim da poručim našim ljudima, moraju da uzmu život u svoje ruke, moraju da odlučuju o sebi, treba da izađu na izbore i da svojim glasom iskažu svoje mišljenje. Nije dovoljno što ga iskazujemo između sebe, moramo to na izborima da pokažemo. A koalicija NADA će zaista da odgovorno uradi sve ono što je do sad obećala i mi moramo da znamo gde idu naše pare, to je gospodin Stanković jako lepo rekao. Pitam, neka se građani zapitaju gde su pare poreskih obveznika, kako se troše. Da li mi znamo gde se troše naš novac? Da li mi imamo uvid u sve ono što je za nas najbitnije? Da li neko vodi računa o našem zdravlju? Da li se o tome priča? Kampanja je čitava, na ovom pitanju kampanje vam odgovaram. Sve vreme u kampanji slušamo samo optužbe jednih drugih, šta je ovaj radio, šta je onaj radio. Mislim da to naše ljude ne zanima. Moraju ljudi da znaju kako će poboljšati uslove životne sredine, kako će pročistiti vazduh, kako će dovesti vodu i kanalizaciju do svih kuća, jer na jugu je to vrlo deficitarno.
gde ide naš novac, ali da bi se sve to desilo, oni moraju da izađu na izbore, oni su jedini koji odlučuju u kom pravcu će Srbija ići. Hvala vam mnogo što ste bili gosti. Hvala vama. Hvala što ste nas pratili, ja sam Tamara Tasić.